Za kombinovani model nastave odlučilo se od 70 do 90% roditelja u sve tri srednje škole u Staroj Pazovi, tako da će učenici naizmenično pohađati nastavu i pratiti je online na nedeljnom, odnosno dvonedeljnom nivou. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić će raditi u dve smene kao i prethodnih godina, s obzirom na to da sama koristi jedan deo zgrade. Prvo smo imali naravno izjašnjavanje roditelja, gde se većina roditelja, odnosno neki 90% roditelja se odlučilo za kombinovani model nastave. To znači da će učenici jedne nedelje ići u školu, bit će u prostorijama škole, sledeće nedelje će se nastava odvijati online i tako u krug. Prva i treća godina će ići ove godine prepodne, druga i četvrta godina idu popodne. Neće biti menjanja nedeljnog menjanja smena, znači samo ide od prve i treće, ide sve vreme ovakve vrste nastave. Časovi će trajati po 30 minuta, a duži odmori u trajanju 10, odnosno 30 minuta će se koristiti za dezinfekciju prostorija. U tehničkoj školi također pokušavaju da se organizuju na najbezbedniji način, međutim njima je situacija kompleksnija zato što dele zgradu sa gimnazijom, tako da će se smenjivati na dve nedelje. Prednost im je rad u učionicama i dosadašnja nastava po grupama za pojedine predmete. Jedne nedelje dolazi jedna grupa u školu, dok druga grupa dolazi samo na one časove koji se inače po planu i programu dele na grupe, tako da mogu reći da će veći deo učenika u jedne nedelje biti u školi, ali ne svi u školskoj zgradi, već neki u školskoj radionici, to je sada negde naša prednost, što ih možemo raširiti na, tako da kažemo, veći prostor. Prvi dan, bukvalno, biće posvećen samo jednoj grupi koja će biti pre svega upoznata sa načinom rada, bitna nam je ta edukacija učenika da se obavi prvih dana, tako da oni prosto znaju šta se od njih očekuje i pod kojim uslovima će škola raditi. Svake dve nedelje će gimnazija ići prepodne, a onda dve nedelje tehnička škola. Počinjeće nastava u 7:30 za prepodne i 15:00 do 14:00 popodne, kao i do sada što je počinjala. Međutim, pošto sad skraćeni časovi, jel tako, časovi će trajati po pola sata, dobili smo taj prostor između dve smene i odlučili smo da mali odmori budu 10 minuta, a veliki odmor posle trećeg časa da bude pola sata. Za učenike prvih razreda 31. augusta biće organizovan prijem po odeljenjima, ali u školskom dvorištu.